Φλόπι, πως τον έκαζες για τα άκουα μάγλα, Μιμή. Στον έκαζες. Wow. Τότε не види се ништа преко. What? Danas je stigao pun kamion ovih greda. Bukvalno ono do vrha. Inception, tata. Sedi. Inception, tako. Sedi. Sedi i gledaj u kameru. Juj. Kako je čuo to? Junačina moja. Ja, Bože, mladi istraživač. Šta si prošli put rekla? Da, tako ne. U toku sam noć moja rekla. Pinca rumena, pinca rumena. Ivana, izvinjavam se. Da ne, čuo ništa, ima slušalice, bre. Ne, ne, ma nije. On kako spava, stavi slušalice, uši. Pusti nešto, neku trešču. Na krevetu, pa valjda nije mogao tu. Evo, Kenić, ja snimčić za tebe. Sad smo šumići, ali ja upalili vatricu. Evo, krumpirčići se pripremaju. Evo, tata nosi ležajku. Tu nam je busla s njegovim zavojem. Šomi je bila na vodopadu. Ja, Bože dragi! Evo, tu je i mali bolero. Sad se tamo nešto na česmi. Evo je. Sad je danas rozi. Pogledaj kako je lepa. Pravile palačinke jutro. E, Ivan spava. Za Vanju šaljem. Video. Evo i tata izvadio kameru i foto tašnu, znaš šta to znači? I to ime ja ću da popim pizza. Ca, pizza, rumena, haha. Popiti još jedno. Stani, hoće i on pivo. Pizza, rumena, vidi ga. Nemoj Ivan spavio. Jašpali. Evo, tata ti šalje ovaj snimak. I busla. Još malo pa stižemo. Evo, vidi kakav nam je put, lep. Prijatna vožnica uz muzikicu mog muža. Flapi, gdje si ti? Gdje si, Mimi? Evo, mami, vidi kako je lepo. Vidi, ovo su ovdje izlili. Onda, izlili su ovaj stup ovdje. Jer vidiš, ovaj. Zatim, izgradili su ovaj zid ovdje. Zatim, ovom je muž. Tu će biti vrata. Velika staklena, raširi ruke da vidi kolika su vrata velika. Giga mega. Izlili su ovaj stub ovdje da drži. I ovdje gore su isto izlili ovo skroz da povezuje. I ovo gore su izlili da povezuje isto. Sad ću ti pokazati odavde da vidiš kako izgleda sad. Boš, bože, bože. Da vidiš kako izgleda. Ulaz. Iz kuhinje vidiš da je sve raščišćeno. Pitan se ko je to raščistio. Kotar. Evo ga dole su ovo stavili. Vidiš. Vidiš onako malo smrdi.
Nije strašno, ali ja držim duks preko ovaj, preko nosa. Čekaj, sad sam izašla da vidiš odavde. Evo ga, jej! Mami, evo ga da vidiš šta su radili. Sad su otišli bukvalno pre sekund. Ja sam sama tu. Znači, postavili su ove grede. Ovde. Ove dve još treba. Ovde isto će ići dve. I vidi ovde u kuhinji gore. Ovo sve. Čekaj da vidiš sa ove strane. Flaperu. Flap, flap, ajde dosta. Čuti. Šta? Šta je vatu pa ću da napravim smuti i tebi čaj. Daj pravi ti smuti. Napravit ću ja. Evo napravila sam. Gdje? Gdje će joj vrlo vatru? Sve ok. Ok, mene sad kad smo napravili vatru,
sledeća stvar jeste da pravimo smoothie i idemo pravim čaj. To je sledeće. Jo, kako je lepa vatra, bože. Mok je samo jedan. Šupula, čupula. Čupul. Jo, bože, pogledaj, maj. Kada su pao list? Kako je lepa. Drži se nogicom. Da ne padne. Krenuje oči, kakav demon. Jednostavno, znaš, nije onako streamlined, nego tako ti ode vremena na sitnice i na gluposti. Ne, ne planiram da živim u rupi dole, to definitivno ne. Pa mislim, ono hobbit hole, razumeš? A, da. Pa ne, ovaj, fora je što imamo tu jednu sobu. Prvo se slukati.
kaka. Realno stanje. Evo ga, stiže novi materijal. Opa, Mika. Let's go. Šta ti treba? Ma kaj? Jer vam nosiš ulje, pa šta će mi ulje? Čizma. Da, to imaju. Evo, naša banda je ovde. Sanji, daj, okreni tu guzicu. Sanji. Miški, miški. Ne, može zavati. Vidio se trči govno malo. A ovde su i blizanci. Blizanci su zaspali sami. Uš, to je opasan, dečak. Uš, to je opasan.
Daj ja da ti snimim odavde. Ba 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 ba. Slavice, pa malo pogledaj ovamo gore. Da? Dobro. Malo tako to. Prvo pače, Bog te snimaj, prvo pače. Opa! Što meni? Aaaa, šta, viš šta ti je ljubav, ljubav. Ja mu ne bi tamo. Kako, Ličko, pa daj mi nešto, bre, daj mi... Hoće li ti ovo već? Ma ne to, nego... Pa poješćiš još jedno, ajde. Daj mi viljušku ili nešto veliko, brate, šta sa ovim kašićem? E, to ja volim viljušku, ono veliko. Jao, bože moj. Pa ne, pa pogledaj, daj mi kašić. Daj mi tu, ono, vodi. Jao, kako je lijepa, dajde da snimimo video. Evo vidiš. Lepota. Evo vidiš kicu da je vanje. Eto, brate, tako to. Može uzeti ovu kašikice. Ej, ovo ti viduška nešto malo. Živjeli. Samo muškarci jedu to što sa viljuške dinama, ono. Toliko sam se najeo za ručak, došli ne znam sad kako će ovde jede, malo ajde. A, kako je? Kako je? Jer ide? Hvala. Tuj, uj. A? Kako je? Stvarno? Jes! Ovo je pošteno to. Au. Kupovna nikad ne vidjela. Ma kako? Ne znam gleda kako. Dobra, kupovna je dobra kad nima ove. Ne znam sad da li manj ima i seče. Ma ješće, ješće. Neka pa kad ima. Ako ne pojedu, oni ima.